Biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove osnovana je pre 143 godine. Rođendansku proslavu uveličala su deca i gost Ljubivoje Ršumovića. U tom druženju u narednim minutima govorit će Danijela Gorčić. Danijela, kako je izgledala proslava i kaži nam nešto o knjizi koju držiš u ruci. Naravno, odavno tako veselo i stihovito nije bilo na dečijem odeljenju Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi kao što je to bilo sinoć kada je počela, možemo reći, slobodno proslava 143. rođendana naše biblioteke, a to je prilikom specijalni gost je bio naš čuveni pisac Ljubivoje Ršumović koji je pored sebe okupio i decu, ali i onu odraslu decu i sve nas koji smo odrastali uz njegove stihove. Upravo najnovija zbirka pesama našeg čuvenog Ršuma zove se Dva jaja na oko, a zašto upravo ovakav naziv reći će nam sam Ršum. Dva jaja na oko. To su zabeleške iz mojih dnevnika, iz mojih sa mojih ceduljica, na kojima sam to pronašao sređujući i svoju radnu sobu i svoje dnevnike kojih već ima čitava gomila. Tako da je to u stvari autobiografsko svedočanstvo o, tako sam ja i napisao, o dvosamljenosti. Znate šta je dvosamljenost? Usamljenost u dvoje. Eto, tako je objasnio novi naziv svoje zbirke pesama naš čuveni Ršum. Naravno, u svojim bibliotekama možete potražiti ovo najnovije izdanje koje je izašlo pre jedno dvadesetak dana. O tome kakva je juče bila atmosfera i kako će se dalje proslava rođendana odvijati, saznaćemo nešto više od direktorke Dragane Milaš, direktorke Narodne biblioteke Dositej Obradović. Dragana, kakvi su utisci posle sinoćnjeg druženja? Zaista fascinantnim. 143. rođendan biblioteke obeležen je u duhu dečije poezije. Ugostio nas je Ljubivoje Ršumović, tako da na radost i malih i velikih čitalaca mi smo zaista obeležili jedno divno veče, puno lepih reči, puno lepih poruka. Ono što se meni dopada kod Ršuma zaista je da on nam je upravo dao jednu poruku da mi ipak ne pristajemo da odrastemo. Znači, deca i roditelji i profesori, tako da zaista su nam upotpunili sinoćni događaj. Tako da 143. rođendan je zaista protekao u lepim, pozitivnim emocijama i atmosferi. Poštovali smo epidemijske mere, ali ovaj prostor bi bio mali i htelo je još ljudi da dođe i dece. Ovo je jedan lep, divan prostor za svu našu dečicu koja dolaze u biblioteku. Upravo je povod bio da se obeleži ovaj rođendan uređenje ovog našeg dečijeg odeljenja koje smo oplemenili, ušarenili, kako bismo prostor prilagodili našim najmlađim čitaocima da mogu da borave, da se druže, da čitaju, da se igraju. Tako da smo se zaista potrudili da ušarenimo ovaj njihov čitalački svet i da ih što više privučemo u naše prostorije. Institucija sa bogatom i dugačkom tradicijom, upravo i u ovom trenutku dok nas dve razgovaramo i pričamo priču našim Vojvođanima, u toku je još jedan program. Takođe, za odrasle program smo predvideli večeras naš zavičani pisac Dragojla Divjak u pratnji Veselina Dželetovića i glumice Teodore Kušić recituju upravo stihove njene najnovije zbirke Boje ljubavi. Tako da za odrasle večeras predviđen program koji je izuzetno posećen i tako da 143 godine biblioteke obeležavamo dva dana. Ovo je samo dobra potvrda da naši čitaoci vole biblioteku. Upravo to. Upravo usled ovih pandemijskih mera i celokupne situacije ljudi su se zaista uželeli pre svega druženja. Druženja, lepe reči i lepih susreta u biblioteci. Dragana, vama hvala. A vama, dragi čitaoci, eto još jednom preporuka za najnoviju zbirku pesama Dva jaja na oko našeg čuvenog Ršuma. Danijela, hvala ti mnogo.